Dobro večer, poštovani gledalci, vi gledate još jedno izdanje Nacionalnog dnevnika. Ja sam Vladimir Macon. A ja Roksana Bjelobrk. U Novom Sadu potvrđena 2656 žrtva novog meksičkog južnog zapadnjačkog virusa H2N4. Epidemija se širi iz časa u časa, ministar prosvete Milo Vukoman je naredio zatvaranje svih obrazovnih ustanova u Južnobačkom okrugu. Učenici osnovnog i srednjeg obrazovanja će biti pozatvoreni po školama tokom letnjeg raspusta. Situacija u pokrajinskoj bolnici se pogoršava, doktori su panici zbog nedostatka vakcina i maski za lice. Upravo nam javljeno da poneste i Gazi i Peškira. Uživo sa lica mesta naša reporterka Jadranka Barjak. Jadranka, doktor Martin, zgodan, inteligentan, znaš kako je... Jadranka, da li se čujemo? Da? Da, Vlado, da, Roksana, čujemo se? Čujemo se? Jadranka, kako je stanje ispred bolnice? Ja se upravo nalazim ispred Novosadske pokrajinske bolnice. Upravo sam razgovarala sa doktorom Živadinom Slobodanovićem i on mi je rekao da nema mesta panici, dakle da građani trebaju samo pravo da se čuvaju i da će sve biti u redu jer zapravo taj novi grip nije tako opasan kao što se priča. Znači, ja se nalazim ispred pokrajinske bolnice u Novom Sadu. Pored mene je doktor Slobodan koji dolazi pravo sa pokrajinske bolnice. Dobar dan, gospodine Slobodane, šta da možete reći o novom gripu i kako treba da se štitimo? Molim vas, ja smatram da ne treba opšto se diže toliko farsa koliko se digla oko toga gripa. To nije toliko strašno, to je kao svaki normalan prosledni, neprosledni grip. Treba je nenormalne mere da se poduzmu, ne treba nikakve vakcine, gluposti, to je bespotrebno. Dobro, da li smatrate da ima mesta panici među stanovništvom? Ne, kao što sam već rekao, smatram da ne treba da se paniči, to nije toliko strašno koliko mediji navode tu priču. Vakcina će uvek biti, lekova će uvek biti, ali mislim da su oni najprirodniji lekovi, u stvari najbolji. Ja predložem jedno mleka i belog luka uvođe pre spavanja i mislim da će sve biti u redu. A da li mislite da treba da se obustavi svakodnevni život u Novom Sadu? Pa ne treba svakodnevni, ali smatram da ovaj raspust dobro došao naši začurli i tinejdžerima koji želimo da ste jeli. Znači, čuli ste, dragi građani, mesta za paniku nema, tako da slobodno nastavite svakodnevni život i uživajte u TV Vihor. Za vas, Jadranka Barjak. Jedna žena. Dobar dan, izvinite, samo televizija Vihor. Da vas pitamo, što mislite o svinjskom gripu i kako mislite da treba da se zaštitimo? Ne znam ja ništa, ja radim 24 sata dnevno, ja sam slabohrana majka, moje deca moraju da idu u zabavište zato što nema ko da ih čuva i nikome ništa ne pita. Oni mogu lako zaraditi taj grip, a šta sad da radim, ne treba da stane svet. A samo još jedno pitanje, da li mislite da je to opasno? Pa ne znam, ja to pitam ove nadležne, ja očigledno se ništa ne pitam. Dobro, hvala vam, prijatno. Izvinite, gospođo, šta mislite o novom gripu i kako ga treba sprečiti? Znači da, Maca, ja se uopšte razabrinjem oko toga, mislim, idem za 10 dana kod tetke u Rio, tako da kod nas ništa nije uspjelo, pa neće ni ovaj grip, tako ne znam zašto, čemu briga. Povjetar vizici biti. Slušajte, evo vam kažem nešto, nije meni zbog mene, meni zbog moje unuke, pa što oni mi 3 godine, ono malo dete. Ajde, nju, arati, kupaju kadici, razumeš, ali uopšte, to navadi pruča, to sve, ona kaše nosa, ali gledajte, ja mi smatram da to su mediji praktično previše prebudili tu stvar, razumete, ja mislim da bi trebalo malo više da se pazi, malo više, malo mladina što izlazi po autobusu, kijaju, zdravi nose maske, a bolesni kijaju na sve strane, mislim, molim vas, ja posljedno sam ručila se pravi, tako da ja vas jako volim kova televizija. Ajde, ljubim vas, jako ste misle. Svašta. Srce parajući. Strašno. Ovo je bilo još jedno izdanje Nacionalnog infotopa. Do sledećeg vidjenja. Ja sam Roksana Bjelobrk. A ja sam Vladimir Macon. Prijatno večer u televiziju Vihor.